Passé récent, bliska prošlost. Bonjour les enfants. Aujourd'hui, on va parler du passé récent. Vous allez voir comment exprimer quelque chose qui vient de se passer. Uočili smo da pojedini glagoli u francuskom jeziku pomažu infinitivu u izražavanju različitih vremenskih aspekata. Tako prezent glagola venir, praćen predlogom d i infinitivom koji je nosilac značenja, ukazuje na radnju koja se upravo dogodila neposredno pre momenta govora. Budući da naš maternji jezik nema ovakvu glagolsku konstrukciju, prevodit ćemo ovakav način izražavanja prošlog vremena našim perfektom uz prilog upravo, kako bismo istakli da se radnja desila u bliskoj prošlosti, dakle neposredno pre trenutka govora. A kako da napravimo ovakvu glagolsku konstrukciju? Vrlo je jednostavno. Za izražavanje bliske prošlosti potreban nam je prezent glagola venir, zatim predlog d i infinitiv glagola koji je nosilac radnje. Na primjer, je viens d'arriver à l'école. Ja sam upravo stigla u školu. Glagol u infinitivu je glagol arriver. I pošto je nosilac značenja, on se prevodi perfektom, a prilog upravo nam pomaže da shvatimo da se radnja desila neposredno pre trenutka govora. Dakle, ovde se glagol venir ne prevodi. A evo i drugih primjera. Je viens de manger une glace. Upravo sam pojeo sladoled. Tu viens de danser. Ti si upravo plesao. Il vient de chanter. On je upravo pevao. Elle vient de faire la vaisselle. Ona je upravo oprala sudove. Nous venons de ranger notre chambre. Mi smo upravo sredili našu sobu. Vous venez d'acheter une jupe. Vi ste upravo kupile suknju. Ils viennent de regarder un film. Oni su upravo odgledali film. I još nešto. Ukoliko glagol u infinitivu počinje samoglasnikom ili nemim aš, predlog d pišemo sa apostrofom i gubi se e. Kao što ste videli, još jednom, glagol venir menjan je u prezentu po licima. Iza njega dolazi predlog d i zatim infinitiv glagola koji je nosilac značenja. Merci de votre attention. Bonne chance, bon courage.